Kanga. Kanga prečka. Da li je bila namera ili ne, nije ni toliko bitno. Pešić. Vratio je Bukari. Kanga. Još jednom Bukari. Kasnije ovo dodavanje za Viga. Odbranila se Vojvodina. Imala i dosta sreće pre nekih 20-ak sekundi. Vidjet ćemo još jednom Kanga, letele lopte. Ima vetra na stadionu. Rajko Mitić može to da predstavlja problem i za Borjana i za Carevića.